Dođi sa mnom na proslavu prvog rođendana Starbucks Ava Parka. Bonjour ljudi! Naravno, Palmica je uzela novo piće Dragon Fruit, a ja sam odobrao Salted Caramel Cream Cold Brew. Evo i Milica kako uživa u svom piću. Bilo je nekoliko griselica i lepo mjesto za fotografisanje. Ovog puta sam probao karamelni i čokoladni muffin i bio je zaista ukusan jer nisam doručkovao pre toga. Zatim smo morali da izaberemo mali pakete kafe za isprobavanje kod kuće. Pošto nemam aparat, samo sam zamolio osoblije je da mi pripremi French press i bilo je zaista lepo. Onda je došao trenutak za tortu, pevali smo, aplodirali, nazdravljali i jeli još torte, ali ovog puta je bila rođendanska torta. Živela, živeo, i srećana bilo. Živeo, živeo, i srećana bilo. Živeo! Tokom celog događaja je šetao preslatki pas i samo se zabavljao. Hvala Starbucksu na pozivu, srećan rođendan i vidimo se sljedeći put.